Sa najsavremenijom premium opremom u Pirotu iduće nedelje zvanično počinje sa radom Poliklinika Devamed. 30 zaposlenih, među kojima zvučna imena iz sveta medicine, konsultanti, medicinsko osoblje, pružat će usluge iz oblasti opšte medicine, dijagnostike, kardiologije, hirurgije, ginekologije. Poliklinika poseduje i najsavremeniji aparat za magnetnu rezonancu, laboratoriju, operacioni blok i intenzivnu negu. Jedna poliklinika je Devamed dijagnostika i nju će voditi dr. Joca Janković, a druga poliklinika je Devamed hirurgija, čiji je vlasnik dr. Dušan Gligorijević, akademik iz Beograda, hirurg, i on će voditi hirurgiju. Znači, na hirurgiji su hirurgija, ginekologija i interna medicina, dok su u dijagnostici radiologija, laboratorija i opšta medicina. Meni je čast što sam dobio priliku da radim u jednoj ovakvoj ustanovi, koja kako po opremi, tako i po izboru kadra, obećava priliku da pružimo vrlo nadstandardnu uslugu našim sugrađanima i ostalim pacijentima koji se budu javili. Polikliniku je danas obišao gradonačelnik Pirota Vladan Vasić sa saradnicima. Prema njegovim rečima, u ovoj poliklinici radit će eminentni stručnjaci, a ovakav vid zdravstvene nege bio je potreban Piroćancima i građanima okruga, ali i regiona, ne umanjujući rad Doma zdravlja i opšte bolnice Pirot. Ovde je komplementarno zdravstvo u pitanju, ljudi će moći na jedan komforan način, na drugačiji način da se leče. I ovo je sigurno potrebno gradu, potrebno regionu, i ovo upotpunjava čitav naš kapacitet grada da želimo da živimo na jednom višem nivou, da se lečimo u Pirotu, a ne da idemo u nekim drugim većim gradovima ili u inostranstvu. Vi ste čuli, će ovde biti i zvučna imena koje će i te kako znati da koriste ovu premium opremu. I ja se nadam da će ljudi ovde uspešno raditi i da će mnogo zadovoljstva i sreće ovde biti kada se ljudi izleče. Ja želim im, kao što sam rekao, da imaju manje posla, ali u principu znamo da zdravstvo ima mnogo posla. I svakako verujem i nadam se da će to mnogo značiti za zdravlje naših Piroćanaca, naših ljudi, jer prosto nekada ste u situaciji, znamo kako funkcioniše državni zdravstveni sistem, a nekada ima situacija kada je ljudima potrebno hitno i kada jednostavno ljudi žele da, ili tako, odu, da završe sve odmah. I naravno, takve usluge se plaćaju, neće moći svi, ali ja mislim da veliki broj Piroćanaca, jer kad je zdravlje u pitanju, ono stvarno nema cenu. Svečano otvaranje poliklinike Devamed u Pirotu je u sredu 21. decembra. Zakazivanje je moguće od ponedeljka 19. decembra na brojeve telefona 010 215 01 10 010 215 0120 i 060 21 50 120.